Uderzmy! Bumbo, moja najbolja na svetu! Šta radiš? Da se igra sa svojim psom. Kako su to fizičke aktivnosti bez mene? Ne, ozbiljno, pitam. Ne, ni slučajno, polomit ću. Alo, alo, dolazi vam. Ne, znaš da ne smiješ to da radiš? Tako mi se jednom, dva puta mi se u blatu uvalio. Znam, govna uđu, bre, debili. Znači, stres, kad sam ga vidjela, nisam ga prepoznala. Ajde, samo ga ovako isporučim, znači on govnju ovako, kad je Kristina, molim te, platit ću tri puta više. Samo ovako ostavim i šutne me ovako u dupe i izađe mi salona, ona kaže, gotova je. Znači, sva ona, govna. Kao sreću. A čak, što si ti mene zvao uopšte, čemu se radi ovdje? Hoću ti demonstrirati nešto. Šta da mi demonstriraš? Ovdje on prokišnjava, jel? Šta je ovo? Sve mokro. A vidi, sve mokro ovdje. Nemam pojma. Mali! Da ti ne stavim ispod kreveta. Nemoj me zajebati. A što radiš to? Ali ja ti stavim ispod kreveta. Aj, sad krevet. A zašto? A ja to neću uzeti. Ali ja ću te mi to dati. Ne, ne, ja to neću uzeti. A svakako bi dobila. Pa šta bi dobila? Pa to. A zašto to radiš? A molim te, nemoj to. Pa da ne čekaj ispod kreveta. Ne može svaki put istati. Ne mogu ja to tamo da ostavljam. Stvarno nemoj. Ne. Pa tamo u sobu. Nemoj. Možeš, jedi za sebe. Nemoj. Prosto... Ne seri. A zašto to radiš? Zato što si u PMS. Prosto, ne, znaš zašto nemoj? Zato što ako je to kod mene, to neće dobro završiti. U smislu... Pa imaš do utorka. Do utorka ćemo se snaći. Ne, okej. Ostavi ti to tu i meni kad treba, ja ću ti me pitam. A pa ja to nisam teo. Kako mi se... Neću te limitiram. A ne, ja želim. Poenta je što ja želim. Razumiješ, ja želim. Ozbiljno ti kažem. Meni je lakše, ja se osjećam lakše kada znam da to nije kod mene. Vjeruj mi. Prosto nekako mi je lakše, mi je psihički, jer ako je pored mene, poješ ću. Ajde onda da ga ostavim tamo u ormar. Pa ti psihički uzmi iz mog ormara. Neću, ne, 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 ne. Znam ja kako to ide. Ne, ne, ne. Tu stoj, to je najsigurnije i najbolje. Meni kad treba, ja ću da te tražim. Razumiješ? Ozbiljno ti kažem, nemoj. A stavit ću ga svakako tamo, daleko mi je ovdje. A i neću biti tu sutra. A nema potrebe, ajde. Stvarno ostavi to. Ti, brate, ti misliš da će budeš ovamo opet? A? Molim? Ti misliš biti ovamo opet? Pa, ako bude bilo po ovoj anketi danas, vjerujem da hoću. Zato što me sigurno bar jedno 5-6 ljudi navelo, ako ne i više, ali nisam brojala. Ako bude po toj anketi, ako ne bude, neću. Sve zavisi. Ajde ti ja da stavim to ovamo, pa. I zato si me pozvao? Pa daj, malo prošetamo i da vidim... Da, za to pipanje, želite, da tebe pipam. Ne, prosto ne volim da me niko dodiruje. A što, kako to? To je pre... Što, gdje si... Ne želim. Koje si pećene ti došla? Nisam iz pećene, ali prosto, zamisli ti za sad mene ide i da me dodiruju ljudi tu po kući. Ne možeš svako da ti pipa, ali ovo tebi pipanje. Nešto priče, makno malo te pipa. Ne, nego znaš šta ti uradiš? Evo i ti meni to priče. Ajde, molim ti, ti mi reci šta je uradim. Ti malo, malo, pa me tako nešto, razumiješ? Kao kad na žurci, brate, nagazala si me štiklom, ja nisam osjetila to. A ti u ruku... Lepo je to. Pa ne, ali zamisli da svako redom, svako ide i kao ne. Pa ne, da polovi ruke svima redom. Pa normalno da ne daš. Ja ste rekao da mi se to sviđa kod tebe. Ali nemoj da mi pomeneš ruku, druže. A što ti misliš da ti možeš da me dodiraš? Pa ne, a to nije dodirivanje, druže. To je mahinovno, ha, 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 ha. Jel ovo, jel ovo, šta ti znači to, druže? Da me dodiruje. To? Da. Što si sad namestila? Da. Pa zaista me dodiruješ kad to uradiš. Ali to je, a kakav je to dodir? To stvarno dodir, ko da si, šta si ti, aristokrata neka, pa ne sam da te dodiruje, mora ovako da pričaš to. Mene može da dodiruje samo neko ko, ne razumiješ. A to nije dodir, to je bre čoveče, prirodna reakcija je, bote, kad pričaš to je, mislim, ne znam, da ti dodir, ono, razumeš, to je bio Stručić, Vratić, Butić, razumeš, Ušić, Nosić. To sigurno nećeš doživjeti. To je, razumeš, ono. Šta? To sigurno nećeš doživjeti. Zabeležite ovo. Vjeruj mi. Ovo prinošaj, znaš kako ispadam, brate, kao neki manijak tu me predstavljaš, ono. Ne, ne, nego samo rekao sam ti, nemoj da me dodiruješ. Ti malo, malo, pa, čekaj, malo, malo, pa, hihi, pa malo, malo, pa, hihi. Ne, nemoj da me dodiruješ. Pa ni neću, ja tebe nikad nisam dodirnula. Pa evo sad si. Razumiješ, sad si tražio da ti demonstrira. Sad ti kaže pipi mi stomak, ti... Ne, pa naravno. Sam se idem redom po kući i kogoda mi kaže pipri mi, ja kao, e, super, i grlim se i diram se. Ne može niko da me dira, bre. Uroš. I to ponekad. Rekla sam mu da smanji malo to. A ti kad malo popiješ vince, pa diraš i Đoleta i Uroša? A dobro, oni su mi onako... Šta? Sad treba se ugojim i da budem... Ne,
nemoj da me zemljaš. Ne, oni se ne računaju, razumiješ? Mm. Oni se ne računaju, oni su, znaš, tu pažnju njima, na njih, na žurci. Razumiješ? Koga pitaš? A, nije, nemoj da je vređaš. Nemoj da je vređaš. Da, šta je? Aj za končest. Ali meni nije hladno, čovječe. Bože, vidi, kašljem čitav 10 dana tu i imam, grlo me boli. A sad sam već u fazi prolaska. Dobro to. Znači, nemoj tako da me predstavljaš u narodu. E, ti me ne pipka i nemamo probleme. Ja tebe ne pipkam. Ja tebe kad budem pipno, tu će biti kraj. Ali nemoj da pričaš da ti pipkam. A biće? Pa da. Da. U postinu. Ja pričaš, sam drugačije. Ali nemoj da razumeš. No, stvarno, nemoj. Znaš kako se osjećam, brate? Kao neki lik u autobusu. Dobra, evo, da ti okay. Se češemo jel dupe. Jel možeš da... Pa ne, tako se osjećam. Jel možeš samo da isključiš to da ćeš mene dirati i pipkati? Dobro, evo isključio sam. Eto. I to je to. A za malo. Evo vidiš ti šta ti radiš. Šta pa da... Evo vidiš, njemu nije ništa. Ljubav je sve u redu. Dođe, nemoj ajde. Da se brineš. A znaš da ti ja volim te najviše. Ma ne bre, bili nešto do hotela, on nešto da mi pokaže kao. Stvarno Čupavac se odmah priključio, boji se. Neću više to da doživljavam, baš. Vidiš, sad je prirodna reakcija. E, ja ništa, zašto ti bre to je prirodna reakcija da te ja, ali, da bi ja ti mogu prošla sama. Prva. Ja stvarno mogu sama. A to je sama. Prirodno, to je gospodski. Jeste, slažem se. Razumeš, damo. Slažem. Pa desi, s kim si ti bre... Strašno. Slažem se, ali prosto mislim da mi trenutno to nije potrebno. Šta ti nije potrebno? Sam rekao, ponašaj prema tebi kao što se... Hoće sati čokolade? Neću. Jednu tablu? Ne, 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 ne smijem, ne smijem. Već sam počela da pretjerujem. Dvije čokoladice danas, to je već tumač. Vidjet ćete to neko, vjeruj Anđelu. Pa gdje ćeš? Kako djeću? Dođi, ti pokaži. Ali nemoj to da radiš. Evo ga, ovaj druga mala, ti vidi da ja nešto jedem, on odmah ide. Ti nisi uopšte bio u sobi od kada smo došli. Pa kad sam bio u hotelu, baš kako sam se smorio. Što? Pa ne, ali mislim mi nisi. Što, šta ti fali, ovdje ti je super. Pa bio sam to već za nedelje. Nego sad ideš, pa ti sad postaviš u hotelu, ideš u sobu. Jebate, ne znam da ću spavati. Nađeš tamo gdje je pokojni Pera spavao. Ajma, ajdu! Ajma, ajdu! Si normalan ti? Kako tebi nije sramote uopšte? Ja pitan za me? Da. Zamisli da je sad pada kiša na polje i da je sam ja sam vam pokisom mladić. I pa, da ti živiš u luksuzu. Ja te kucam slučajno baš na tvoje vrate. Spavaj ispred vrata. Šta bi radila? Čebe bi ti dodao. Spavaj kučko ispred vrata. Da, čebe bi ti za tebe dodao. Čuvam jedno staro čebe. Da. Pustit ću te pored sebe, umjesto hvala ti za ruku ujedi me. Ivan Kurtić. Spavaj kučko ispred vrata, za tebe čuva je dugo slovo? Jedno staro ćebe. Pustit ću te pored sebe, umjesto hvala ti za ruku ujedi. Kakva je tope? Ajmo. Gdje ćemo? A pa dobro, sad ja sam mislim završio šta sam htjela. Ja ne znam. A ti si krenula ne... svakako. Ne, ti stalo ne ima hoćeš se prošetati šedan krug? A ne, šta ima da šedam? Ne spijem. Da ne bi ostali opet do 9 ujutru. Ne, čekam frizera jutros. Znači moramo da ostanemo do 9. Ja, da, do 8 sati čekam, mislim do 9. Pa, ko će ti praviti društvo? O tu Uroš. Neće Uroš. Da, pa ću da budimo ove ljude kasnije, ozbiljno. A što Uroš ti pravi društvo? Pa zato što se... zato što njemu ništa nije jasno. Ne, pa Uroš, tako smo se dogovorili. Ajde, promenite planove. Hm? Ajde, promenite planove. A što? Promeni planove, vidimo se, ajde. Gdje se vidimo? Pa vidimo se večeras. Što priča ovaj čovjek?